mi smo imali kobilu, znaš, mi smo imali nekoliko, znaš, kobilu moraš znati, kobilu ne smeš ti, kobila ako ne da nogu, beži od nje kod đavo od krsta, beži, sklanjaj se, jer kobila hoće da se ritne unazad, da pogodi, može lava da ubije, gleda na televiziji, lava ubije. Znači. Već sa druge strane, ako se raspituješ oko njima, vranac, vranac je izuzetan, pastuv, recimo, pastuv vranac, on privlači, pažno, moraš paziti prste. Ti moraš prste paziti i zagrevati ih da ne bi on ujo. Jer ti ako mu ovako daš ovu šargarepu, uzmeš ovako i daš, on odseče, odseče. To su zubi, znaš koliki. Da, ti moraš da paziš na to. I on je dobar dok je mlad. Već kad on hoće da se mazi, on, hoće, on skoči na mene. Mi kad smo imali konje, reka. Da. On skoči na zadnje noge, ja ga zagrlim. On stavi noge ovako na mene. Konj. Mi smo li picanerim. Mi smo imali u pičku materinu konja koji su išli u Beč. To je neverovatno nešto bilo. Mi smo preko Dunava išli kad je Dunav bio zaleđen sa njim. On ide. Nije se jedarece, nije oklizno, nekad su zime bile strašne. Led je škripao po Dunavu. Mi u Ripari 5-6 litara vina popijemo i vratimo se nazad isto sa njima. Čuješ šta ti kaže? Ha? On ima dobre konje, pa čanga. To treba da odeš da vidiš. Dobro. Međutim, njemu kad proradi njegova želja za seksom, tostesteron, ili kako se to kaže, tom, konju, beži od njega, sklanjaj se, Bog te ubio, to lomi daske, preskače, kuća ti, ne može da ga zadržati. To je problem muškog konja. On neće više da trči za zecom u onima što se okreće. On samo želi, ne može se ni kladiti, ti ne može se ni kladiti. Ovi su mali, ne mogu da izdrže što ga jaše. Konje moraš poznavati, ko ja što poznam. Pa Čanga ima 4 dobra konja. Ne znam jesi bio kod njega da vidiš. Riđan i ovi. Šta će bi konj? Šta? Ma ne, samo sam pitao ako znate tamo na salašu. Hoću sinu da uzmem nekog ljubimca za Vaskrs. Poni, uzmeš pa poni. Mali konj može i u kuću. Pa to sam mislio da mu donese zeka. Ona. Konja. Da, šta? Zec da mu donese konja. A, kao poklon, ne vez, nije bitno. Ne, vidi, mislim, smatraš me budalom, običnom budalom, koja ništa ne zna. Ja znam šta hoćeš. Ti hoćeš da zadiviš malog, da doneseš bolji poklon nego što će doneti ova tvoja bivša Anja. Anja, jest. I ona sad ima tog novog dečka i to sve. Jest, Andrej. Andrej. On je fitness instruktor u Beogradu. Otkud vi sad to znate uopšte? Otkud vi znate sad? Ti si pričao. Ne, ja ne pominjem to nikad. U životu njega nisam pomenuo, ne vidim zašto. I šta, ja nisam nikakvom takmičenju sa njim. No, onda se slučajno čuo. Možda te slučajno. Ali nije konj zebica koju kupiš u Kumanovu, papo, ili... Ne, kupit ću mu bilo šta, nije bitno. Ne može bilo šta. Ne može kao prošli put. Ne može ti da uzmeš konja pa da ga daš za 2 meseca kad malom dosadi i kada počne da se igra sa robot na daljinski konj, da ga daš u kobasice. To ne ide. Dobro. Kao što ste uzeli onoga Leminga, Tobiku i kao ispoviti u WC šolju, povukli vodu i nestao. Nije ispovi u WC šolju, nego mi pobjegao. Nije pobjegao, prošlo govoriti. Da se jebi ti. Tako ti je treba. Komšija jebga. Kad ti ode na kvasinu, otišao si i ti. A ja sam znao, nije trebao pored mene plac, mogao je 4-5 kuća placeva dalje, pa bi ja bio mira. Aj, ja sam pogovorio. Šta se radi ovdje u kući? Šta vam je to, čekaj, Dragan? Muka. A? Muka moja najteža, eto šta. To je kućica za slepe mišove, zato što dima puno duda, skuplja se dosta njih, sisaju ga noćima. Ovo je... Da, onda i tu držiš da ne idu, znaš, oko kuće. Hoće da se uplete u kosu. Aj, budu ti jedno tu. Ne. Pa kako mogu da znam šta je kućica za slepe mišove? Ko Bože, na svetu zna kako to izgleda. A šta je? Vidi malo i sada, će skoro 18. rođendan. Jel da, ljubimac za poklon? Šta? Slep. Smijašno, pa da. Muškićima je tuđa muka smijašno. Konjima smijašno. Smijašno, nego otko znam, možda nemate para pa da se nam... Čuj, ovo glavne su mu novce, mi nemamo novce. Pa, to ide. Ti ćeš da nam daš novce. Pa samo pitam, šta, otkud znam? Slepe mišove. Hej, jebem te glavo tolika da je u njoj ovoljki mozak ping-pong loptice veličine. Pa ti ne znaš kakav skandal potresa preduzeće i zašto je ova kućica tu? Pa ti ne znaš šta se desilo nikom drugom nego tebi? Pa pratiš razvoj situacije između Sekerešija i Jagode? A može misli, svađaju se mire svaki mjesec dana od kada ih znam. Daj, čuj budalo, pa do sada on nikad nije otišao od kuće. Tako je. Iz vjeternika. Pa dobro. Do sad je on uvek bio kući. Da? A sad je izgleda. Otiš.
Dobro, ja ćemo ispričati. Ajde, sad mu ispričaj. Šta sad, ajde reći. Ispričaj šta si pratio, šta smo zapisivali, šta smo radili, kako smo radili. U pitanju je izgleda vrlo težak razvod. Raskid razvoda. Raskid razvoda. Raskid, to bit će zvaničan. Možda će, ne znam, su crtali. Šta je to? On je kršten. Ko? Sveki ja ga krstio u Gomljenici, u manastiru. A dobro, kakvi sad to leži? Su li pravoslavni katolici, kako? Pa mi smo pravoslavni. Mislim, on je bio ono, ni Jagodaga tamo, ni vam. Se odrekla preko novina. U novinama se odrekla njega. To je skandal izbio i na onome Facebooksima na Facebooku, i na TikTok. Da, nisam više ni čitao. A na onome Instagramu, to je katastrofa. To je pljuvanje bilo neviđeno. Ona je rekla njemu, izgleda da je ona njega jako varala. Šakom i kapom. Kao, ja sam to znao. Jagoda. Ja sam to znao. Uglavnom se priča. Kaj sličin, da je ličina tu seko. Da. Noću. Neki kažu i ja da sam. Pa dobro, ne stiđo. Ne znam ja to. Više ni ušte nija nisam siguran. Jebem ja to. Kaže da je ona sve rekla ovoj. Što drži salon kurije oči. Čukljeme, to ima čukljeme. O, kozmetičarka. Kozmetičarka kurije oči. I? A ta kozmetičarka, znaš onaj salon tamo i za kurije oči. Ona je to pričala njoj, a ona živi na šestom spratu kod Radana. Kod Radana. I ona se srela sa Smiljkom, izgleda. To je Smiljka ispričala. I ona je Smiljki ispričala sve do detalja. Smiljka zvala Jagodu. Smiljka je zvala Jagodu i rekla je Jagodi, to je sramota. Kako si to smela da radiš? Smiljka, uglavnom smerna, ovo ono, žena. Nisi ti to smela da radiš, nisi ti to ovo kažeš. Šta, ko je to tebi rekao? I Smiljka je nju, Jagoda na nju skoči i izvreća je na Facebooksima. Smiljka se isključi s Facebooksima. Ko? I Smiljka stavi tužnić. Za to vrijeme Jagoda se isključi, otprati se sa Instagrama. Sa Instagrama se obrati Jagoda. Jagoda se otpratila sa Sekijem. Sve se otpratila. A koja španska serija, ljudi, šta je? Neviđeno. Nisam ja kriv. Šta? Šta? Nisam ja kriv, ja ništa nisam kriv. On samo to ponavlja, razumiješ? Mozak mi je popio, cijeli dan budem sa njim, razumiješ? Ja nisam kriv, ništa nisam kriv. A sad će i on malo dosta. Dosta me njega trpio. Šta? Sek, kume! Ajde iznijeđi! Kume, iznijeđi iz kućice! On je tu. Djok, ajde, pomazi. O, živio ti, meni stati! Neka sam dobro, da ću me pomoći, meni to što je popio! Ja popio, možda dalje, ajde tamo, da mi to kako dane! Poši. Joj, kome. Hvala ti, rođeni moj, što sam zavičaj donio. Ovo ti hvala u korijene moja. Daj rakiju da proslavimo. Je... Što je ovo, kume? Izdao si me, kume. Mečki si me na rupu doveo, kume. Ja doveo sam. Ima s mečkom da se sučiš. Pa to što ovo liči, kume? Jebot, sud. Svi pričaju, cijela firma. A da govorim, smilji moja. Ne ljudi dana, oka ne sklapam noću, ona reda zbog vas dvoje. Pa čovječe, dragi, škripi onaj najlon, one suze kad se nažme, to ne upija ništa, to sve curi po meni, jeboj. I ne, ima danas da se to riješi. Jel ti jasno? Daj bočke iz rakiju. Sjet! Neću. Ovdje neću. Bočke iz daj rakiju kad govorim. Sjet! Neću, kume, sastavimo, jel da? Možda te sastavim sa zemljom. A tako je situacija. Znači, i tu sramotu hoću da doneseš, jel? Da se svoga kuma koji ti jedino oksira djeca krstnjo, ajde, udri glavu mi otkri. Neću, rakija. Doj rakija kad moj kum govori! Evo rakija, jebala vas rakija, šta je sa rakijom? Na što je nakreko nasađeni da ne bude se priča? Bože sve. Nismo u ovom, šta je ovo posao, je ovo kancelarija? Pa ti poslušaj kad ti neko kaže. Šta ti ne kaži? Dovedi jako tu, Boški. Slušaj čovjeka. Će drugi put pročečkati. Djoko, što je pjeti? Tu je Đoka. A? Ne mogu odlajkovati.